sada idemo na Kosovo. Ovo ti otpada. Da mi pokaze tati. Vidio, kao je Turca. Ajde, recimo ti, pa sad sam ja tebi rekao. Ja... Paralelmo. Paralelmo. Kao viš kao nekako neprelepasti. Vidio. Tako, stani ću ovo kažem. Ja sam tamo njima u oči rekao da ste vi bogatovička inkvizicija i ne možete mi ništa. I ja ništa nisam ni vadio. Ja sam samo došao da pokažem svoje lice. A vidjet ćete se, ja ću se vratiti kad tak. Hvala, laku noć, prijatno. Never!
ovdje je lepše nego što mi misli da je, da je inače. Mogu te kazati, tam te nosu, nema nikakvi negativni situacija. Svoje odstupaj opicoro, nastupaj hipao, nema nikakvi problema. Tamo smo to tri na triku. Što ti rekao, što si pričao sa Šipcerom? Ništa, čovjek skroz cool, kaže ako... Da, rekao je, ako nešto, ako neki bude problema, se njemu javimo, da je sve okej, okay, da on ne voli politiku, ne voli seljake, da ne voli svađanje i tako dalje, i potpuno u pravu, sviđa mi se takav stav. David. Ne, ime, Koča. David. A zove se ovo novo? Kao Kota, Kota kapetalja. Kako? Kota kapetalja, ali smeriti kao klošar. Nije daleko od kloša. Vraćamo se u Belgrade. Smatruje, ova je bilja. Bilja, da? Biljka. Šta s njim? Pinka. Ovo se zove Pinka. Pinka? Ne, bilja. Kao biljka, samo bez k. Kao biljka, samo... A ja? Ti. Pokri kreca. Da. Evo je. Ti dojbe. Evo je. Polno kruno. Mači kosku. Polno pevac. A Vladimir Oleks? Porno pevač! Pa tato. Pa to je tako, da vam pokazu, brate. Šta radim, pokaži? Tamo skidat, brate, tamo skidat. Dobro, još nisam počeo skidan donji deo, ali kad krenem s donji, on će biti porno. Tato te zove, olje polje, porno poki. Porno poki.